Uđite u novu godinu sa novim automobilom. Kompanija Verano Motors u saradnji sa Pireus Leasingom svojim kupcima omogućile da dođu do novog Peugeot 207 za samo 207 evra. Rok otplate u ovoj sjajnoj ponudi je 72 meseca, dok rata iznosi samo 218 evra. Najprodavaniji model u Evropi u svojoj kategoriji može biti vaš za 11.670 evra sa bogatim paketom opreme koju čine klima, ABS, RUF, radio CD i MP3, airbag za vozača i suvozača, bočni airbagovi, električni podizači prednjih stakala, bord kompjuter, servo volan, kodirani ključ, centralna brava i svetla za maglu. Sa Peugeot 207 sigurnost je na prvom mestu. Ovaj francuski LAV dobitnik je 5 zvezdica na NCAP testu. Kupovinom Peugeot 207, bilo da se nalazite u Srbiji ili negde u Evropi, ostvarujete mogućnost 24-časovne pomoći na putu, koju pruža Verano Motors Assistance. Vozite udoban, modern, elegantan i pre svega siguran auto za sve generacije. Auto koji ispunjava 207 želja može biti vaš za samo 207 evra uz najpovoljnije uslove finansiranja. Dođite i uverite se da, kao i uvek, prvenstveno mislimo na vas. Uživajte u udobnoj vožnji u novoj 2011. godini.